Stevan Musilović, drugič zapored na Stožicah, drugič 2-1. Baš sam sad rekao predsjedniku i podpredsjedniku i oni će, nadam se da me poslušaju, upute zvaničan zahtjev Nogometne zveze Slovenije da svaku utakmicu igramo na Stožicama. I kao domaćini, kao gosti, s Olimpijom i bez Olimpije, mislim da bi onda pobedili svaku. Odlična tekma, podobno kot prva tekma se je razpletla ob koncu in gol Rudija Požeka Vanceša, še prej pa gol Slobodana Vuka za preobrat. Po polčasu ste zaostajali z 0-1. Pa mislim da smo sasvim zasluženo pobedili. Rekao sam u najavi ove utakmice da je fudbal za hrabre, za odlučne, za one koji znaju šta hoće. Mi smo znali da hoćemo da pobedimo, znali smo put koji je u prvom poluvremenu možda nismo na najbolji način to uradili, međutim u drugom poluvremenu smo došli na svoje i kad se sve sabere i naše i njihove prilike, mislim da smo zasluženo pobedili. Trebalo je da bude i više. Druga zaporedna zmaga, zelo dobro vam gre zopet. Ma nećemo tako da računamo, svaka je bitna i da li smo 2 pobedili za redom ili 2 izgubili za redom, mi ne gledamo tako i ovi igrači su spremni da svaku utakmicu odigraju na najbolji mogući način. I ja im na tome pre svega čestitam. Najlepša hvala. Hvala i vama.